Jeziv zločin u Padinskoj skeli zgrozio je Srbiju. Ubistvo Stanimira Brajkovića, 74-godišnjaka iz Mladenovca, svojom brutalnošću nema premca u skorije vreme. Tragom osumnjičenih, ekipa naše televizije otišla je u Lazarevac i razgovarala je sa prijateljima Srećka Stefanovića, Saše Stankovića i Dalibora Petrovića. Svom prijatelju Srećku, koga znam stvarno malih nogu, ja sam malo stariji od njega, ne mnogo, nekih 2 do 3 godine. I šta mogu da kažem što se tiče Srećka i maloga Dalibora, mogu da kažem to da oni nisu bili toliko problematični, da oni nisu pravili neke probleme, ne znam šta. Jesu oni sirotinja, jesu da naprave neko delo, da ukradu nešto, ali da su imali da oni prebiju nekoga, da oni nekoga maltretiraju, da oni nešto, oni nemaju ni jedno delo u vezi toga. Maltretiranja, mučenja, da se biju po ulicama, ne, oni nemaju to. Oni kad popiju, oni sedu kod kuće. Kod kuće sedu i kod kuće piju. Znači, skupe se 4-5 drugara i ne prave probleme. Oni sedu kući, piju, zezaju se, neke devojke dođu, ali nema problema. Nema problema. Oni imaju neke male kazne, nekih od 2 meseca do 6-7 meseci imaju za dozvolu, što nisu imali dozvolu. Tako neke gluposti. Od nekih 2 meseca do 8 meseci su imali zatvora. Oni, koliko ih ja znam, oni što pre gledaju da izađu napolje. Jel imaju, Srećko je imao ženu i usvojio dete od žene. I to ne jedno, nego 2 deteta. Dalibor ima 4 dece. 5. mu je na putu. 5. mu je na putu. I oni gledaju što pre da izađu napolje, a ne da prave probleme unutra. Pogotovo ovo šta se desilo. Znači, ja ne gledam ih takvim očima. Ne mogu da ih gledam takvim očima. Ja znam ko su, znam šta su. Znači, od malena ih znam. Kakav je život imao Srećko? Srećko je imao život. Život je imao pored majke i pored očuha. Da kažem da je imao sve, nije imao sve. Da se mučio, mučio se. Da ne znam ni ja šta... pravio probleme nije. Jeste imao krađe neke, 1, 2, 3 krađe, ali normalno, za to će da odgovara. Normalno. Ali sad da ja kažem da je nešto problematičan, nije. Pa to su ovi dole iz Sopići. Sad kako su uvatio sa njima, dečko je... Nije valjda skrenuo, ali... Kako su uvatio sa društvo, tako je... Sve gore i gore. Sve gore i gore. Njih trojicu da vidiš, stvarno, to su deca. To su deca, po 20 godina. 21 maksimalno. I da oni naprave ovo, ja stvarno ne znam šta da kažem. Ne znam. Znači, tu je sud, tu je Srećko, tu je Dalibor, tu je Saša. Oni nek daju izjave, nek izjave nešto šta je bilo, šta se desilo, šta nije se desilo. Da li je to namešteno, da li je to ovako, da li je to onako, to će da se vidi. A da jeste tako, šta bi ga pitao kad bi otišao u posetu, na primjer, sredstvo? Šta bi ga pitao? Da jeste... Da se ispostavi da jeste bilo. Da jeste tako, da se ispostavi da je to tako bilo, sve kako se to danas priča. Pa ne znam stvarno šta bi ga pitao, jer ne znam, kao da bi pričao sa drugom osobom, ne sa njim. Stvarno ne znam šta bi ga pitao, kao da bi seo sa nekim drugim čovekom da razgovaram, ne sa Srećkom ili lupam sa Sašom ili sa Daliborom. Stvarno ne znam šta bih pitao. Jel on, ne znam, ne gledam ih takvim očima i ne znam ih kao takve. Srećku Stefanoviću i Saši Stankoviću, koji još nisu navršili 21. godinu života, po zakonu preti maksimalna kazna zatvora do 20 godina. A 22-godišnjem Daliboru Petroviću doživotna kazna.